Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanalu. Evo nas ponovo u Brawl Starsu i danas ljudi moji sam odlučio da igram malo sa svojim fanovima, sa svojim pratiocima. Uglavnom danas sam je Renato napravio parkour mapu tako da ćemo zajedno sa vama prelaziti, tako da ukoliko i vi želite da zajedno sa Tinexom nekad zaigrate neku od ovih mapa, pridružite se dole na Discord jer bukvalno preko Discorda sam za 2 minute sakupio vas da zajedno snimamo i da zajedno igramo ovu igru. Tako da bacite like na ovu epizodu ako želite da vidite još ovakvih videa. I naravno preplatite se na kanal, puno bi značilo. Idemo na ti 110.000 subscribera, tako da ukoliko se novi preplatite na kanal, uključi notifikacije da budeš obaviješten kad ti nek se izbaci neki ovako zanimljiv video. I naravno ne zaboravite doći u 17 sati na YouTube, pošto tu streamamo svaki dan, i poslije toga na Trovo u 19.00, tako da zaprate ljudi moji sve te stvari, pošto jednostavno imate jako puno kontenta za gledat. Uglavnom da ne ljubimo više, idemo se baciti u ovaj Brawl Stars video. Ok ekipa, tu imamo jako puno vas. Imamo trenutno Renata koji je napravio mapu koju ste vjerojatno vidjeli kod Laveka slične. On je rekao da je neke sitnice promijenio, ali meni je svejedno jer samo želim da probam, znači da igram i ništa više. Tako da, uglavnom veliki pozdrav za evo Darka, Adnana, Jovana, Liksa, Ante, Leon, Ana i The Secret. Uglavnom, ja želim njih na neki način da počastim, eto čisto zato što su sa mnom bili u ovom videu, tako da ću ih ubaciti u klan, tako da ne moraju biti oni memberi. Čisto da znate, a vi memberi provjerite, imate post na zajednici da uđete u klub, ostavio sam ovako link, tako da otišite na moj kanal zajednica i tamo imate link da uđete u moj klub, požurite jer mislim da će se ovo sada brzo popuniti jer imamo preko 30 membera, a ukoliko i ti nisi, brzo postani member jer jednostavno imaš priliku da uđeš u klan, ali sad će se početi puniti do stoje. Uglavnom, mi trebamo da uzmemo ovdje Derila, tako da, Derile, di si se sakrio, Monstro Fizz, sigurno nije gore među Monstro Fizz, evo nam ga Deril. Uglavnom, što nam je fazon, ja sam ready, tako da nadam se da su i oni ready. Trebamo uglavnom da skupimo ultu i da idemo skroz dole. Znači, gledaj ovo, nemojte samo odmah da se rokamo. Dobro, polako, evo ja ću malo iskoristiti, evo ga, ja sam dobio, Leon će umrijet. Dobro, nemojte da umirem odmah. Dobro je, svi imamo, ajmo, ko će prvi, ne, promašio je. Jedan promašio. Op. Idem ja skroz do dole. Ne, nekoga smo ubili, nismo nikoga, bježi vamo, Ana. Dobro je, ne, polako, vrate mili, ubit će me na kraju. Ajmo, ko će prije, ajde, pić tamo, polako ljudi, sa mnom, ubit ćete me. Da vidimo, hoće li ovaj brat proći? Čekaj, stani bola, hoću ja da prođem. Opa, ne, vratio sam se na kraju, a daj brate, nije fair. Ajde, bješ tam. Evo ja ću malo da uzmem, ipak sam ja zadnji na kraju, ajde. Znači ja moram, ja sam vođa ovog čopora, ja moram zadnji da idem. Hoće li ovaj? Čekaj, ovako. Please, okej, prošao sam, nice, top. Ajmo još malo ih udarte, ajde. Daj brate, nemoj da moram zadnji bit. Ne. Čekaj. Odot ja. Zamalo sam ubio Adnane, izvini Adnane, neće više ponoviti. Dobro je, ajmo malo ih prestić, ajmo ih malo. Ne! Upravo, prošao sam, nice. Došao sam evo do ovdje. To je to. Evo Renata će mu udarit. Renata, ode ispred tebe, briga me, makse. Makse, evo me, tu sam. Idem ovo, evo ga, ja imam već ultu. Hoće li to Tinex da prođe prije njih? Ne, daj brate, not fair. Ajde, prolaz tamo. Brate, ovo će biti jako teško. Lako, 1200 imam. Dobro, vidi Ante još za tamo došao. Okej, sad imamo šansu. Ajmo ovako udarat. Ne, opet nisam prošao. Renato, sorry, Renato neće isto moći da prođe tamo. Ubit će nas ovo, čekaj. Hoćemo li uspjet ljudi moji? Sad ćemo da vidimo. Please, ne, nismo uspjeli da dođemo do kraja. Ajme ljudi, koliko va parkour mapa zapravo teška, ono ja ne mogu da vjerujem. Renato će uspjet, Renato neće ni Renato da uspije. Ljudi, mapa je, znači, jednostavno prebrutalna, ali brate, preteško je da se dođe do sredine, znači stvarno jako teško. Da vidimo, imali, što me ubi. Vjerovatno neko je, znači, malo bio malo čak i nestrpljiv. Znači, idemo ponovo, GG.
Reci da se ne ubijaju. Samo ja i Jovan smo uspjeli da pređemo. Svaka čast, Leone. Idemo ponovo se baciti još jedan gen da vidimo da li ćemo uspjeti doći skroz do kraja, da vidimo kako izgleda skroz na kraju, pošto onda ćemo moći da sačekamo da nas ubije ta zadnja bukvalno zona, no bez kraja. Ajmo ovo da uništimo sad okolo vamo, dobro je, polako ljudi moji, polako, smireno, onda će nam umrijeti. Okej. Okay. Izvini Renato, morao sam te malo više roknut. Ajmo pić tam, ajmo liks. Evo ja ću sad, čekaj, kroz ovo. Kako ne mogu kroz ovo proći? Okej, okay, može. Dobro je, probacilo me na kraju i ja. Dobro, ajde još malo. Pozi Ante, evo kako ćete na kraju umrijeti, Pop. To je to, idemo liks. Nice, čekaj. Sad ću ja malo ovdje, ja pičim odmah gore, ali sad nemamo nikoga ovdje. Sad ćemo ja i Lik se morat malo ovdje udarat. Aj ti mene, The Secret, čekaj. Aj, još malo mi fali, znači idemo sada skroz do tamo da prođemo. Op, please, samo nemoj neđe zapijet, to bože, prošli smo. Ajmo dalje, evo na Liksa. Dobro je. Pazi. Urijeće nam opet The Secret. Okej, ajde prolazi, brate moj, ajde prolazi. Ne, brate mili. Čekaj. Okej, ja sam prošao. Please, ne, vratilo me nazad. Ne. A daj, brate, nije fair. Dobro, ajde, brže moj, prolazi. Znači, ko se ljudi moji udari vamo, znači, bještan ma nazad. Please. To, prošao sam, nice, ali nema nikoga, ima Ante, prošao skroz do kraja. Aj van Secret, to, nemoj njega, udri mene. Idemo odmah skroz tamo. Please, nice, evo Ante. Ante, ne moramo prozvat tamo. Da vidimo, ne, znači ovaj puta smo stvarno sporebili. Odigrat ćemo još jednu, da vidimo da li je moguće da dođemo do kraja. Znači ljudi, stvarno parkour mapa je jako teška. I evo, znači svi su bukvalno pomrli. Znači idemo još jednom. Mene GG ubili. GG. A da ima i taj bug da propadneš dolje, ozbiljno. Znači ovo još nismo bili, znači imaju neki bugovi. Idemo još jedna. Ne ubijajte samo. Tako je ljudi moji, znači nema ubijanja. Ja sam ready, idemo u novi game. Nadam se da ćemo ovaj puta, znači bar malo dalje nego prošli puta. Sad smo svi poprilično spore bili, ne znam, isto ko da se bojimo proći. Prvi puta kad smo igrali, znači ono, bilo nam je sve jedno. Idemo, pitch bangoš. Ali međutim, sad nam baš i nije sve jedno jer vidimo da moramo lako da se ubijemo. Idemo ovo vamo sam da počistimo. Okej, još malo. Jedna ulta. E, sam se nemojte poubijat. Ajmo. Jedan po jedan. Ajmo, pičite dole. Neka neko ovako pogriješi. Dobro je. Ja prolazim. Nice. Idemo još malo. Ja sam odmah uzeo. Pas. Ne odmah. Joj. Ne, kako sam glup. Glup sam ko noga, ne vjerujem. Pazi, The Secret. Aj prolazi. Čekaj. Znači treba udarit od ovo, pa gore, pa da se vam prbaci, nice, evo ga. Ajde Leone. Oh my god, zamal me frajer opet ubio. Pazite, polako, mene će neko da dokreće od vama nazad. Dobro, ja prolazim, ajde Ante, puni to. Ajmo Ante, pitch mango štamo. Opet. Ne. Vidjao, vrat me na kraju. A daj, brater. Ja imam opet, nice. Idemo tamo. Brže, please. Ne, opet nazad me vrati. Ajmo, brže to malo. Jao. Ne, opet, bravo. Tu, prošao sam, topina, ajmo sada, znači, ovo nam je sad prilika života. Bježi. Bježi, brate, pomakni se. Ajmo, brže je to malo prmi, buže malo to puni, šta ste se tu stisli, ide Tinex. Ne,
Ne, sad ovo nema šanse, brate moj, sad nema šanse da prođemo. Ne, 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 nemojte se više udarat, znači, ne više, ne više, ne više. Op, umrijet će na Darko, nema šanse, sad smo ovaj puta smo najslabiji. Znači ovaj puta smo stvarno najslabiji, nema šanse da dođeš do kraja, stvarno nema šanse. Ja ću umjet da se igrata. Jer nema šanse, nemamo šta bukvalno da uradimo. Ali ljudi, ova mapa je jako, jako brutalna. Ukoliko i vi želite da izaigramo sama, znači ono, jednostavno napišite to negdje dolu u komentar. Ali evo, znači, veliki pozdrav za Lixa, Antu, Leona, Anu de Sikrita, Renata, Darka, Arnana, Jovana. Hvala vam puno srca što ste igrali, sad ću da ih ubacim u klan. Čisto ko neki je znak zahvalnosti za to što snima sa mnom, iako je njima više drago što snimam, nek da uđu u klub. Tako da ekipa, ukoliko ste uživali u epizodi, ostavite like, pripatite se na kanal i naravno ne zaboravite napisati komentar hashtag Kinez da vam ostane to srce. Uglavnom to bilo to, a mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, ali tad, adijeski. I ne zaboravite zapratiti troll.